Država ne sme da rizikuje da ostane bez robe. Ko je ovo put, braću? Koji god je put, brate, ja ću to opet uradim. Zato što sam to ja, zato što je to baća, brate. A zar nije bolje za posao ako radiš ljudima s kojima želiš da radiš? Kažiš broj. Najzi Maraš. Si me razumela? Razumela sam, Bambi. Te Bambi. Pa, kaži. Ale! Da bijaš je gamba, ono! Banke, ugovori, firme, offshore računi. Ona zna za svaku kupovinu koju je Peter imao. Ona?